Dobro veče, za rolovanu piletinu smo koristili jedno pile od 3 kg, jednu glavicu belog luka, koristili smo 200 g suvi šljiva, premazali smo ga, kad smo odvali od kosti, sa 3 do 4 kašičice senfa, 3 prstokvata soli i vegeta takođe, jedno pola kašičice do puna po ukusu bibera. Kada smo rolovali pile, uvezali ga kuvarskim koncem, onda smo ga premazali sa 3 kašike masti i posuli još malo vegete, znači po ukusu. Malo postavimo ovaj, stavimo malo vinjetu. Isto ti tri prstohvata. Pa dva, tri. Pa ovo da ti na to ide, ide po ukusu, što kažu. Koliko tu bibera? Recimo pola kašičice. Pola celo pilu, treba pa pola kašičice. Lovačka verzija. I nije pola laša, ili ne znam. Šta? I sad uvidiš. Pa sad se trudim da ubijemo koliko možemo lepše. Kako kod? Kako kuspe, ali da? Ne znam. Ukus.
Kažeš te prvi deo, tako? Motaviš onako okolo, da ideš. Pa, lakše mi je ovako. Lakše mi je, gdje ima vajci? Krenje posao se kreće. Sad malo na ulju. Ako nemate silikonsku četlicu, može i gušće bera. Koje je u sputi dobro i za pec. E, sad šta radim, radim. Isto. Svijetsko je mast. Masažu. Stavimo, da nam ne bi zagorevalo. Podlijemo, zavisi od ovog od šerpa. Imamo dve šaljice vode. Kao što vidite, pile je u redu, što je na sigurno mesto. Pečemo na 200 stepeni, a u toku pečenja vidjet ćemo da li ne pojačamo na smanje. Posle sat pečenja stavljamo malo i krompire koje ćemo da koristimo kao prilog. Koliko dugo će što pečemo? Pa stavimo i pečemo još jedan sat vremena na 200 stepeni. Presečenje, kanapće, ali izvadite.